svega rekla da je ovo jedan veliki izazov za mene. Zahvalila bih se svima, pre svega gradonačelniku, predsednici Skupštine i poverenici na predlogu, jer su me predložili i videli da mogu da odgovorim ovom zadatku, a zatim svim odbornicima koji su danas ukazali poverenje baš meni. Do sada sam, eto, svojim radom, vaspitanjem i karakterom radila profesionalno, pre svega kao profesor u oblasti razvoja dece i omladine. Trudit ću se i daću maksimum od sebe da opravdam poverenje koje sam dobila, da istim intenzitetom, možda i još više, dam svoj doprinos u radu Skupštine i u razvoju grada i ostalim životnim oblastima. Biće mi zadovoljstvo da budem saradnica predsednici Skupštine grada, koja, vidite, već sve vreme od konstituisanja saziva ove Skupštine, sednice Skupštine grada vodi zaista uspešno, jednim mirnim tonom, u jako dobroj atmosferi, tako da se nadam da ćemo i nadalje, svi mi koji sedimo ovde, zajedno svojim konstruktivnim idejama dolaziti do najboljih rešenja za razvoj našeg grada.